ja živim u Ugaj. Nije uključio, da ponovo ćeš. Aj ponovo, ajde. Ponovi. Aj ponovo. Aj ponovo. Pomozi Bože, pomogu nas Bog i današnji dan. Da nam bude sretna slova na svetom mjestu. I ove godine pili, dogodne u zdravlju, veselju, bolji bio. Ako Bog, sam živio. Živio, vesel bio. Ovo slabo, ovo dođe, ostav to, dobro, možda ću. To ti je, nema ni četir. Hvala tu za razglavcu, Bog se čuje vesel bio, da Bog da preko svake godine, pa se ovako pomalo, ovako se poveseli, živi. Ajde, slikaj ga. Evo, 40 ovo, Dulić. Daj ljepša pitovana. Ajde. Koliko je? Ne prizna. A? 45, tako. 45, pa da. vidiš. Pa nemoj da ona priča da je ljep. Onda napravite od 50 i... Daj tu rakiju, sipaj ovo, dospaj to jedno, imaš rut. Ovo. Od tada bola rakiju. To je slabo, ve. A? To je slabo.